Dragi naši ljubitelji tradicije i kulture, dobar vam je ovaj dan. Družimo se u novoj epizodi Folklor magazin podcasta i naravno naučili se da uvek imamo interesantne sagovornike i saznamo nešto mnogo lepo iz života naših folkloraca. Danas sa mnom Miloš Sikimić. Miloše, zdravo, dobro ti nama došao. Dobar dan i evo, bolje vas našao. Drago mi je da sam evo ovde sa vama. Kako si ti? Dobro, dobro. Evo, malo ova praznična atmosfera, ali dobro. Super. Pa dobro, uvek bude gužve uvek, negde. Uvek. Radi se dosta i onda nam praznici dobro dođu malo da... Jeste, malo pauziramo, da se malo osvežimo, ali u principu super. Koncerata je bilo dosta, verujem. Jeste, cela godina je prošla u nekim koncertnim aktivnostima, u turnejama, gostovanjima i tako. Nismo još otkrili nismo. Koji ansambl, kom ansamblu se radi. Sad oni koji znaju, znaju, oni koji ne znaju, saznaće. Naravno, jeste. Akademsko kulturno-umetničko društvo Španac. Jeste. Univerziteta u Beogradu. Kada si spomenuo Univerziteta u Beogradu, da mi sada čujemo šta to znači za jedno kulturno-umetničko društvo. Znači mnogo. Znači da smo pre svega osnovani od strane Univerziteta u Beogradu i znači da imamo jedan specifičan pristup celom ovom ovim čime se bavimo. Ti si u Špancu, šta? Ja sam trenutno u Špancu na poziciji direktora društva i trenutno radim sa ansamblom narodnih igara i pesama. E, a da bi došao do toga što jesi sada, verujem da je prošlo dosta godina. Ajmo da se vratimo mi na tvoju folklornu priču početnu. Kako si počeo, gde si rođen, gde si proveo te neke prve dane i malo nam ispričaj. Verujem da će biti interesantno. Pa evo, da kažem da dolazim iz jednog malog mesta pored Beograda, u pitanju je Nova Pazova. I u principu tu je sve i počelo. Moja porodica jeste da se bavi folklorom. Kad kažem bavi, mi smo igračka jedna porodica, gde mi se bavio i otac folklorom, gde mi se bavio i deda folklorom. I eto, ja sam nasledio isto to da se eto time bavim. I u principu sve počinje iz kuda mladost Nova Pazova. Tu smo 98. godine, posle jednog dugog niza pauziranja tog društva, ponovo oformili jedan folklorni ansambl, i gde smo moja generacija koja je igrala bila među prvima koja je tog momenta startovala da radi. I naravno, pored nas bili su to te starije generacije naših očeva i majki koje su na neki način svoju decu uključile u rad kulturno-umetničkog društva Mladost, kako bi se to sve oformilo i počelo sa radom. Kako to izgleda u porodici kad se svi bave folklorom, kad se igra i peva? I da li si ti hteo svojom voljom da počneš da igraš ili je neko uticao? Pa to je folklor 24 sata u kući. Kad kažeš folklorna porodica, verujem da je bilo mnogo lepo odrastati u takvom ambijentu gde se igra, peva i priča o igri. A možda i nije bilo lepo, možda ti je bilo dosadno, a? Pa nije, uvek se spominje folklor i uvek je tema u kući folklor i stalno smo, kako je to u Krsmanoviću, kako je to u Špancu, kako je, aj na neki način i kolo se spominje. U principu, Branko Marković je prisutan bio stalno. Neizostavni član porodice. Deda je igrao u Krsmanoviću i bio je solista maestra Branka Markovića, posle toga nešto... Mislim da je tad bio i prelom one čuvene generacije kada je pola nekih ljudi prešlo u Španac, pa se ponovo nešto vratilo u Krsmanović, ali u principu stalno je prisutan folklor u kući. Pomenuo si dedu, kako ti se deda zvao? Vlastimir Đuričić Šule, iz te stare generacije koja je igrala sa Milanom Bosičićem Belim, sa Stojićem Mašićem Taćom, sa Čaletom čuvenim, i Darom, Matić Marović. Znači, to je ta jedna generacija koja je obeležila Krsmanović, a opet mi smo nekako vezani za celo to dešavanje i celu tu situaciju koja je u tom momentu bila tamo. Pa ja verujem da si se ti naslušao mnogo interesantnih priča. Nismo do sada imali sagovornika koji može da nam svedoči o tome. Ajde nam nešto ispričaj, nešto interesantno iz tih mnogobrojnih priča tvoga dede. Pa jeste, eto, u principu kod nas se stalno to nešto spominje, uglavnom, ta čuvena njihova turneja na četiri kontinenta i tu su to neke dogodovštine koje su bile i lepe i manje lepe, ali se u principu stalno nešto vezano za to spominje i priča, prepričava
Pa jeste, u principu, dosta toga znamo šta se dešavalo, iako su knjige pisane o tome i imaju ti videozapisi. To su bili vrhunski koncerti, vrhunski nastupi, vrhunski igrači na kraju krajeva, na čelu sa maestrom Brankom Markovićem. Koliko je deda uticao na tvoj folklorni put? Pa mnogo, mogu da kažem mnogo, ali nekako u principu kad krenete recimo sa 14-15 godina da se bavite relativno kasno za jednog omladinca koji je već negde sebe pronašao u nekom smeru, u nekom pravcu, u nekom sportu i onda dođe i kaže bavit ćeš se folklorom. Kako folklorom? Meni je to bilo totalno nešto strano. Ali eto, kažem, te 98. godine smo formili tu folklornu sekciju u Kudu Mladost i tako je sve tu na neki način i krenulo. Usmerili su me, mada moram da priznam da nisam bio nešto preterano zainteresovan za folklor u tom uzrastu. Znači, dobrovoljno moraš je bilo. Bukvalno moram, jeste. Moranje je bilo, ali opet s druge strane slušao sam svašta i na neki način sam bio i pelcovan tim folklorom da vidim u stvari kako je to. Ajde da probamo da vidimo šta je to. E, ajde da vidim da li je istina to sve što pričate, je li tako bilo? E sad, mi kad smo krenuli to je bilo onako, na nekom folklornom nivou malog jednog društva. Skromno. Jeste, skromnom. I uvek sam se pitao da li je to čime smo se mi u tom momentu bavili, da li je to taj folklor, a znam jednu drugu priču koja je totalno malo drugačija. I onda šta se desi? I onda se desi da posle par godina igranja tog folklora, tog i takvog. Takvog, jeste, se pojavi Vladimir Spasojević na mestu umetničkog rukovodioca tog društva i totalno nam sve okrene na glavačke. U kom smislu? Pokazao nam je da folklor nije folklor kako ga je on tada zvao, nego da je to jedan mnogo viši nivo umetnosti. Znači, pokazao nam je da mi folklor gledamo kroz jednu umetnost i na neki način je od nekolicine, ma mogu da kažem čak i jednog, nije nekolicine, jednog dobrog dela tadašnje generacije koja se bavila time, napravio fanatike koji se na neki način mnogi i dan danas bave, da li su u amaterizmu ili su profesionalci ili su profesionalci u amaterizmu. Kako su izgledale te probe? Šta je Vlada radio sa vama da vas je okrenuo, da ste drugačije doživljavali? Pa jeste, pokrenuo je jedan drugi način rada gde smo mi videli da je folklor jedna vrsta umetnosti, da kroz umetničku igru i taj neki umetnički prikaz mi možemo da u stvari sve to predstavimo publici na sceni. Bavili smo se malo i nekim baletskim pokretima koje je on tada doneo. I mi smo se pitali šta je sad ovo. I u stvari to je ono čime se bave veliki beogradski ansambl. Kako je bilo na tim nekim prvim koncertima tebi, Miloše? Bilo je teško. Bilo je treme previše. Ali u principu brzo smo mi to nekako savladali jer smo nekako ubrzano sve učili, igrali. I sad kad se malo vratim unazad, sve to nekako brzo prošlo. Sve nekako proletelo. Kako izgleda tinejdžeru boravak u jednom folklornom ansamblu? Kakav je ambijent? Kako je društvo? Kako ste se zabavljali? Ja ne znam kako je ovim današnjim generacijama i današnjim, da kažem, klincima, ali u principu nama to u početku nije bilo toliko interesantno, eto, dok nisu na neki način nama pokazali da to može i drugačije da izgleda. Ja sam bežao s proba. I onda dođu kući i kažu, zašto nisi bio na probi? Već su oni dobili informaciju da ja nisam bio na probi. I na neki način mi smo tek posle shvatili da je u stvari folklor jedna umetnost. Probe kao probe, u tom momentu smo radili, ja danas kad gledam sa ove strane moje, isto kao danas što rade veliki beogradski ansambl. Znači, isti pristup nam je nekako doneo i gledali smo na nekako malo drugačije nego što smo se do tog momenta bavili. Da li se sećaš nekog koncerta iz tog perioda
novijeg datuma, da tako kažem, kad ste prešli na, taj drugi stil, kad je vlada došao kod vas i kad vas je spremao, da li ti je nešto posebno ostalo u sećanju? Koncert, turneja, gostovanje, šta god? Pa jeste, ostalo mi u sećanju program koji je on doneo. Znači, koncerta je bilo, turneja je bilo, ali taj neki program koji je on postavio u tom momentu sa našom generacijom je bio jako specifičan. U stvari, to je program Branka Markovića, koji smo mi istog momenta prihvatili i zavoleli, jer smo videli da je totalno drugačiji od onog što, recimo, rade društva u malim sredinama. Iz mladosti dolaziš u Španac. Kako da, to sad? Zašto? Mladosti, kako? Kada? U mladosti igram nekih 5 godina i već smo mi tada se već malo i oformili kao igrači i pošto nam je to nekako bilo malo, mi smo uglavnom težili ka većim društvima, pa smo se onda mi malo provukli i kroz Krasmanović, pa onda i kroz Frulu, znate da su oni putovali i na neke prekookeanske turneje, pa smo onda toliki fanatici bili da smo igrali malo i za Abrašević-Valjevski, i onda u tom momentu nekom se vraćamo u Beograd i nesnađeni onako, klinci, nesnađeni, i gde ćemo? Pravac u Španac. I u principu u Špancu počinje jedan ozbiljan, temeljan rad, da kažem, svakog tog pojedinca koji u tom momentu, došao. A kako ste uspeli, eto ti, kako si uspeo da organizuješ sve obaveze to? Išao si od ansambla do ansambla, bilo je, verujem, mnogo proba i aktivnosti. Jeste, kako svako, si postizavao? Jeste, svako veče proba, fakultete zapostavili totalno. I neka odmaraju. Neka odmaraju, pauziraju i u principu smo se bavili igrom. To je nama bilo na prvom mestu, toj nekoj mojoj generaciji, ne svima, ali mnogim je bilo na prvom mestu folklor, pa onda sve ostalo. Došao si u Španac, umetnički rukovodilac, ko je bio tada kad si došao? Ja kad sam došao u Španac, umetnički rukovodilac bio Mašić Stojić, čuveni Taća. U tom momentu je bio neki lom u Špancu. I tad kad sam došao, bio je formiran ansambl, bilo je dosta ljudi, bilo je sigurno 27 momaka i 30 i neka devojka. I u principu, moj put neki u Španac je takav, vrlo specifičan. Da sam ja došao, odnosno moj drugar Milan Bosičić Beli, koji je danas poznati glumac, a sin Milana Bosičića Belog, me je doveo i rekao, ajde dođi da igraš sa nama u Špancu, a mi se znamo od ranije. I ja kažem, dobro, može, hoću. I on je u stvari mene doveo na probu prvog ansambla. Gde mi je rekao, skidaj se, preslačice, staješ u ansambl. Ja presvučem se, naravno, sve što u Špancu tad nije dozvoljeno, ja sam imao na sebi šorc, opanke, majica na bretele. I stao sam među ansambl i dolazi Tađa, dolazi Drago Kecman, tadašnji direktor ansambla, koji mene ne znaju, ne poznaju, i pitaju, ko si ti? Čiji si ti, Malija? Da, ja onako, misleći da je moj drugar Beli sve to već dogovorio i pripremio, i pogledam ovako u Belog, Beli nešto se tu zbunio, i meni kažu, ti tamo stani sa strane, ne može to tako, i nebitno. Ja sam sačekao kraj probe, meni je Ketman prišao, rekao, jel ti misliš da ti možeš ovde da igraš? I ja sam onako, da, kako da ne. Dobro, može, ali drugi ansambl. Da, naravno, idem u drugi ansambl. I u stvari tako je krenulo. Počeo sam iz drugog ansambla, nisam se tu puno zadržao. Prešao sam u prvi i tako je krenula moja ta neka igračka karijera da sam vrlo brzo savladao program. Odnosno, program sam već znao od ranije. Neke koreografije smo doučili, doradili, kao što su Velika čačka i Igre iz opere Koštana, koju sam prvi put tada video. Recimo, Ruske igre smo tada prvi put, isto sam prvi put video, tad smo radili. I Ohridsku legendu Milorada Miškovića, i to smo tada isto postavili, nešto što ja nisam poznavao u tom momentu. I naravno, stilski sam se tu dorađivao, jer moj stil igre je bio totalno drugačiji, recimo, od tog što je Španac u tom momentu tražio. I krenuo kao običan igrač, vrlo brzo postao solista. Igrao sam solo Makedonsku oro, igrao sam solo Ero Sonoga svijeta. Eto, to su neki bili moji prvi počeci. Postao asistent.
Ček da te pitam, dok nam ne pričaš, dok nam ne nastaviš priču. Rekao si, stao si u polukrug i imao si na sebi sve ono što nije bilo dozvoljeno u Špancu. Šta je to bilo dozvoljeno u Špancu i kako je to izgledala, recimo, sala i kako su izgledali ti igrači toga vremena? Sve ono što nije dozvoljeno, to je ovo što sam spomenuo. Ono što je trebalo u tom momentu su patike, trenerka i majica kratki rukav. Crna trenerka, crna majica, tako su bili momci obučeni i tad sam prvi put, recimo, video devojke koje su uniformisane u crnom, crni bodi, crne suknjice, crne helanke, patičice na nogama. Nisu to bile ove danas koje se danas pojavljuju, ali su to bile neke isto patike koje... I to sam ja, recimo, prvi put video da tako jedan ansambl uniformisan stoji. Tad su bili u ansamblu momci od 2 metra, gde sam ja isto tako prvi put pogledao u momke, gde je bilo 15 momaka. Viših od tebe, a? Naravno. Za 10 do 15 cm visočijih od mene. Tako da, eto, takav neki ansambl sam ja prvi put video i zapitao sam se da li ću uspeti, mada sam bio onako vrlo igrački nastrojen da uspem u takvom ansamblu. Ti si sa namerom došao da igraš u Špancu. Da, da. Ti si se nameračio i ti si postao član Španca, bez obzira, iako još uvek nisi bio član. Jesu, ja sam u tom momentu već bio član Španca. Reci mi, struktura Španca, tad kad si došao, to su sve bili studenti, nije bilo srednjoškolaca? Da, nije bilo srednjoškolaca, sve su bili studenti ili su bili uglavnom i ljudi koji su završili fakulteta. Znači, u tom momentu niko, pa čak ni danas, nemamo članove koji nisu studenti ili nisu završili neki od fakulteta Beogradskog univerziteta. Malo pre sam te prekinula, počeo si da pričaš tvoj razvojni put, pa smo došli do asistenta, je li tako? Jeste. Dalje? Jeste. Na mestu umetničkog rukovodioca je tada bila Viktorija Mihajlov, koja je onako mene negde prepoznala i digla me u vasionu kao igrača, kao solistu, gde se posvetila na neki način jednoj drugačijoj igri, jer sam ja bio malo specifičan igrač, gde sam malo i kroz sve ovo što sam prošao i baletski taj neki deo savladao, donekle. Verovatno sam joj bio specifičan u svemu tome, pa je to obratila pažnju malo i na mene i na još par nekih solista koji su tada dali u tom momentu jedan pečat Špancu. Da li kao solista si imao posebne probe? Da li si više radio od ostalih igrača? Kako to se dolazi do soliste, ansambla? To se igralo kući. Igralo se kući i dan danas meni roditelji prebacuju kako sam, ne znam, razvalio parket u dnevnom boravku i... Pocepao tepih. Jeste. Sve se to pomeralo, tu se vežbalo, tu se igralo. Dolazilo se ranije na probu pre svih. Vežbalo se individualno. I na kraju krajeva vežbali su i umetnički rukovodioci sa nama, koji su se izmenjalo se tada u tom periodu dosta ljudi. Ja radila i Jelena Marić, koja je bila tad istaknuti solista ansambla, prešla na mesto umetničkog rukovodioca, pa je onda došla Viktorija. Viktorija je radila sa nama. I eto, taj jedan put od jednog običnog igrača, pa evo, do dana danas ja sam i dalje tu 20 godina ove godine. Kako to izgleda kad igrač prelazi nivoe u Špancu, da tako kažem, od onog kad dođe nov je nepoznat, pa do toga da postane solista? Pa jeste, teško je to. Teško je to pogotovo kad dođete u ansambl koji je već formiran, koji ima svoje pozicije, govorimo o svakom igraču, gde su solističke pozicije zauzete i onda ti koristiš samo moment kada će taj neko tebe da vidi, prepozna, da te tamo negde pronađe i izvuče, da ti da šansu na neki način. Španac je velik ansambl, veliko akademsko kulturno-umetničko društvo, veliki broj igrača ima. Jeste, pa i uvek je bilo. Uvek smo imali veliki broj igrača i dan danas imamo, mada nas je korona, COVID poremetio jako, ali evo, mislim, prevazišli smo taj neki period, ali u principu mi imamo svoje neka pravila, imamo svoje neke granice, ajde da sad
ko u budućnosti bude želeo da dođe u Španac. Malo smo mi te kriterijume sada ispustili, ali recimo pre devojka ispod 1,70 m nije mogla da uđe u prvi ansambl kakav god je igrač. Mi smo to sad malo spustili, te visinske granice, ali u principu imamo veliki ansambl, imamo hor, imamo orkestar. Koji vam je mali ansambl ako 1,70 m ima najniža devojka? A sve se to sad nekako poremetilo. Više nije tako, ali držimo negde neku granicu i ta neka visinska granica nam je jako bitna. Zašto? Zato što su naši kostimi krojeni jako davno, kad mi se bavimo i time, da ih održimo i očuvamo koliko možemo, mada neke stvari smo morali da zamenimo i promenimo, ali u principu su ti kostimi koje mi koristimo devojkama ispod 1,68 m veliki. A kostim znate i sami da je skupo napraviti za ceo ansambl kostim, generalno za bilo koju koreografiju, tako da u principu prilagođavamo se i tome. Miloše, kako izgleda, pričali smo malo pre put od početnika do, ali kako kad mlada osoba, ti si došao iz male sredine u grad, u jedno društvo koje ima svoju istoriju, svoju tradiciju, od igrača, pretpostavljam, svako ima svoje mesto. Jeste. I sad si ti došao mlad, nov, i treba da zauzmeš mesto nekome tamo, onom starom. Da li je bilo suete, da li je bilo konkurencije mnogo? Pa jeste, kad vi uđete u jedan ansambl gde ima 25, 6, 7 momaka i gde su jedni drugima konkurencija, naravno da ima i sujete. Sujeta je kod nas uvek prisutna, samo ko je koliko u kojoj granici ima, da li u malo ili mnogo. Malo veće. Tako da bilo je teško, mnogo se radilo, mnogo se igralo, ali nekako kao da smo te neke naše generacije starije bile više zagrižene u svemu ovome nego recimo današnji klinci, jer ja radim sa njima i znam kako funkcionišu i kako prihvataju sve to, kao da smo bili veći fanatici nego današnje generacije. I više smo radili, više smo se trudili, želeli smo to da igramo. Kad smo to zavoleli, niko nas nije terao, znači sami smo na prvo mesto stavljali probu, koncert, pa sve ostalo. Dosta tačaka je bilo u okviru tog programa kad si postao solista. Šta je nešto što ti onako tebi srcu najdraže bilo da igraš? Pa jeste, dosta tačaka je tu. Uglavnom je to bio Brankov program koji nas je čekao u Špancu i koji Španac gaji. Ono gde sam se ja pronašao je definitivno Eros onoga svijeta. Recimo, igrao sam i makedonsko oro, solističku deonicu. To je jako teško, jako naporno, jako opasno i nisam se na neki način tu pronašao. Igrali smo mi, igrao sam i ja sve. Sve smo mi to prošli, ali nekako gde sam se pronašao se u Eros onoga svijeta. Turneja dosta, koncerta dosta, putovalo se. Jeste. Šta ti je ostalo u sećanju? Putovalo se dosta, koncerata je bilo previše, kad kažem previše, zato što nekad smo mi koncert zakazivali i radnim danom. Sreda uveče koncert, četvrta koncert. Danas mislim da je to jako teško, zbog sistema generalnog kako funkcioniše, jer mi smo nekad studirali dugo, a današnji klinci završavaju fakultete na vreme kako bi što pre počeli da rade i ja na neki način to i razumem. A opet, kad su u pitanju turneje, pa bilo je tu jako lepih turneja. Eto, mi smo bili na Univerzijadi na Tajlandu 2008. godine, gde je pored nas bilo i kolo, bile su balerine Narodnog pozorišta, bili su tadašnji pobednici Guče. I svi smo tako nekako taj neki program koji smo izveli tamo napravili. Znam da smo radili na stadionu Partizana. Pokojni Radojica je radio sa nama. Đorđe Makarević iz pozorišta na Terazijama je isto bio u tom momentu, čini mi se, njegov asistent. I sve je tako nekako, eto, na primjer, taj detalj je jedna jako lepa turneja gde smo mi otišli, predstavljali u Srbiju, uzeli zastavu Univerzijade u Beogradu, opet mi predstavnici na Univerzijadi ispred univerziteta u Beogradu, univerzitetski jedan ansambl koji je tamo predstavljao Beograd i Srbiju.
i univerzitet sam. I eto, mislim, bilo je tu lepi turneja. Kako je atmosfera bila tamo? Ajde, ispričaj nam nešto. To je bila jedna nesvakidašnja turneja. 24 sata svakojakog dešavanja, žurke, i imali smo jedan nastup od 20 minuta i na taj nastup nam je pala kiša, ali to nije bila kiša, to je bila provala oblaka. Igrali smo na onom njihovom čuvenom stadionu i ceo taj spektakl je bio spektakl sam za sebe. A u principu, mi smo se tada jako dobro zbližili i združili sa igračima kola. Na kraju krajeva bila je vaša ćerka na univerzijadi. Dobro smo se konektovali i eto, na neki način smo napravili jednu saradnju nas sa između sebe. Jedan, recimo, period naredni koji je išao, ali je bilo jako lepo i jako zanimljivo. Verujem da je slobodnog vremena imalo dovoljno da upoznate sve lepote. Pa jest. Samo gde ste bili. Jest. Mislim, obišli smo mi dosta. Bili smo i u Izraelu, Evropu smo celu obišli. Bili smo u Emiratima, bili smo taj deo. Bilo je svega. Bilo Verujem i da je taj Lefkas u istoriji Španca zapisan, da je bilo dosta. Mnoga društva koja odu na Lefkas pričaju sve u superlativu. Lefkas i festival na Lefkadi je jedna specifična stvar. 62. godine je Španac bio jedan od osnivača tog festivala sa našim Belim, koji je tada u tom momentu bio umetnički rukovodilac ansambla narodnih igara. 62. 63. 64. godine je Španac gostovao tamo. Vaš Beli, Milan Bosinčić. Tako je. Zašto kažem naš? On jeste igrao i bio solista u Krsmanoviću, ali je isto tako igrao i bio solista i umetnički rukovodilac u Špancu. Tako da tu je neka konekcija nas i njega. 17 godina je bio umetnički rukovodilac. I on je jedan od osnivača sa Špancem tog festivala na Lefkadi. I tako kreće ta priča Lefkasa Španca. Eto, mi smo bili 2022. godine, mi smo bili 2019. godine, bili smo 2016. godine. Znači svaka druga otprilike. Bili smo 2012. godine, bili smo na tim jubilejima na 50 godina, na 50 godina, na 40 godina. Uglavnom, tu smo gostovali i pravili smo neke završne manifestacije kad je u pitanju taj festival. Znam da smo zadnji put izveli njima u čast. Jubilarna godina festivala je bila. Grka Zorbu smo spremali isključivo i namenski za Lefkadu. Šta je to toliko specifično i lepo tamo? To je jedno ostrvo, jedan raj na zemlji, gde sad, recimo u poslednje vreme, festival je promenio svoj koncept, gde ansambli imaju dosta vremena za odmor, imaju dosta vremena za... U stvari, oni dođu na godišnji odmor, na letovanje. Uveče se igra, ne znam, 15 minuta, 20 minuta programa, a ceo dan do uveče su igrači i ansambl slobode. A defilej, Miloše? Zadnji put kad smo bila su dva defileja. Sve je to super, osmišljeno sve je to, ali nekako su oni to prilagodili da i onaj ko dođe, gost samog festivala, da i može da uživa u čarima i lepoti samog ostrva, jer ostrvo je stvarno fantastično. Znači, promenilo se vreme. Sve se promenilo. U nekadašnje vreme, da. U prošlom veku, kad sam ja bila igrač, amater, pa kad smo išli na Lefkas, bilo je to malo drugačije. Pa drugačije je bilo, recimo, i 2012. kad smo isto bili. Bilo je dosta angažovanja, bilo je dosta nastupa, bilo je dosta koncerata, bilo je dosta defileja. Danas je to nekako izgleda prilagođeno ovom vremenu da bukvalno onaj ko dođe na festival se oseti kao da je na godišnjem odmoru, što je na neki način možda i lepo, šteta ne iskoristiti jednu lepotu takvog ostrva i ne obići i ne videti sve što ima da se vidi. Reci mi, to je Međunarodni festival folklora. Jeste. I kakva je atmosfera kad nastupite vi, kad nastupi ansambl iz Srbije? Ja ne znam šta je sa strancima u principu kad nastupaju grupe iz Srbije, ali oni su slabi na nas, da tako kažem. Oni gledaju na nas sa jednim poštovanjem i vole naš folklor, vole naš program, vole našu igru, naš temperament, našu muziku,
Čak i orkestar kad svira bilo koju stvar, to je tajac, to se sluša, to se gleda, to i na kraju naravno ovacije. Na šta se najviše pale, ako mogu tako da kažem, da, ono reakcije njihove. Da, uglavnom je to Vranje. Ono što traže, to je Vranjska svita i to uglavnom festivali to žele, da im grupe dođu sa tom koreografijom, jer oni za Vranje već svi znaju. To je nešto što je atraktivno, ali recimo kad su spomenuli Lefkadu, Lefkada, festival na Lefkasu, mi smo njima prošli put kad smo bili, priredili koreografiju Grčku. Znači, naš ansambl je igrao Grka Zorbu, koreografiju koju je radio Milorad Lonić kod nas. I za jubilarni festival, mislim da je 60. festival bio 2022. godine, mi smo njima to priredili i izveli. Bili su fascinirani. Nisu očekivali. Nisu očekivali uopšte. Čak su tu koreografiju ostavili za zatvaranje festivala. Iako sam im ja tražio i za otvaranje, oni su za otvaranje tražili nešto srpsko, a da bi mi na kraju pitali, a što ovo ipak nismo odigrali na otvaranje. Tako da je jako specifična situacija je bila. Pomenuo si malo pre dve decenije obeležavaš ovih dana u Špancu. Kako to izgleda kad si toliko dugo u jednoj kući? Pa jeste, eto, ove godine Španac slavi 70 godina, ja eto sam dve decenije, 20 godina će mi biti ove godine kako sam u Špancu. Eto, taj neki put koji sam imao od običnog igrača do direktora društva. Pa emotivno je to. Sad kad sve sagledate i vratite se unazad, šta smo sve prošli i šta smo sve radili za generalno Španac, to nije lako. Nije lako i taj sam put je jako... zahteva mnogo odricanja. Kad vi pogledate šta je sve tu bilo, to je mnogo, mnogo odricanja u korist društva. A znaš i sama da bez odricanja ne može ništa ni da se uradi, niti bilo da se napreduje u bilo kom smislu. Da li je bilo momenata, Miloše, da kažeš šta mi je ovo trebalo u životu? Ok, folklor, naterali su me da idem na probu, a gledaj sad gde sam. E, ja to danas kažem, što mi ovo treba? Ali gotovo, tu sam, ja volim da radim svoj posao, volim da radim ovo čime se bavim. I nekako, to je naš život. Mi smo se opredelili za to i znaš i sama kako to već ide. Život jednog folklorca. Jako specifična stvar. Gde od strane porodice moraš da imaš jako velika razumevanja do onog igrača kažem igrača, mada tu ima i pevača, i svirača, i glumca, i svega, koji moraju da te razumeju. A i ti njih, na neki način. Da, Španac je kompleksan, nije to samo folklorna sekcija, folklorni ansambl, pod okriljem ansambla. Da, pa nije, imamo mi tu i akademski hor, i orkestar narodne muzike, folklor naravno tu, pozorište. Tako, bilo je tu pre i raznih sekcija, bilo je i književna sekcija, i likovna, i bilo je svega. Međutim, vreme se malo promenilo, ali u principu smo se bazirali na ta četiri ansambla. Rekao si nam, radiš sa igračima. Kakve su generacije sada? Koliko se razlikuju, recimo, od generacija kad si ti bio igrač? Mnogo se razlikuju. Nije lako raditi u današnje vreme, tako da ja razumem sve umetničke rukovodioci, sve ljude koje su na rukovodećem mestu, a i oni će se složiti sa mnom. Nije lako raditi. Pre je to bilo malo drugačije. Mi smo na neki način živeli to i živeli smo taj život. Danas su se generacije, očigledno, ne znam šta je uticalo, ali očigledno su se malo promenili i sama njihova shvatanja i sam njihov pristup je mnogo drugačiji u odnosu na ono kako smo se mi bavili, što ne znači da i naš pristup nije mnogo drugačiji u odnosu na ono kako su se nekad starije generacije bavile. Upravo sam htela da te pitam, da li se pitaš, recimo sad ti se desi situacija na probi, da li se pitaš, jao, kako li sam ja kad sam bio onda igrač, a meni umetnički govorio, ne znam, to i to? Specifično je to. Uvek se preispitujem. Uvek se preispitujem da li sam neku stvar dobro uradio, da li je to baš tako trebalo, da li sam možda nekog uvredio, a opet i drugačiji je pristup bio
tih ljudi koji su radili sa nama, recimo, u odnosu na današnje vreme. Znate i sami da je, kad je Branko Marković radio, eto, ja ne pamtim to, ali znam iz tih nekih priča koje su se vrtele po kući, po porodici, po špancu, po mnogim društvima, sa mnogim ljudima s kojima sam razgovarao i koji su iz tog vremena, da je i Branko imao jedan jako specifičan pristup i način kako je radio u stvari sa ansamblima, odnosno sa ljudima. Pomenuo si sada Branka, ok, nisi imao priliku da prisustvuješ njegovim probama, ali si nam pomenuo i Belog i Taću, te ljude si znao. Jeste. Kakvi su bili, ajno malo priče, i verovatno bilo ima i dogodovština vezano za njih. Pa ima Taća i Beli, eto, nažalost, obojica su pokojni, često su dolazili u Španac. Često sam sa njima pričao, čak do toga da sam znao sve njihove tajne koje su ih mučile ili zbog kojih su bili srećni. Ali u principu dosta sam vremena provodio sa tim starim generacijama, jer nekako sticaj okolnosti je mene zbližavao sa njima. Ali njihove priče, eto da to čujete, to su jako specifične stvari. Beli koji je, ne znam, eto, te 62. 63. godine, sad ne znam tačno koje, ali Marija Kalas se pojavila na festivalu folklora sa Onazisom, koji je imao vlasništvo pola ostrva na tom festivalu, gde je on na kraju igrao makedonsku oro za nju i gde je on nju fascinirao, gde je Marija Kalas izašla da peva pred publikom na sceni, a do tad nikad mimo operske sale nije izašao da peva svoje arije, na kraju krajeva, i bez recimo klavira. Znači, to su neke specifične stvari koje smo, eto, mi slušali od Belog, od Taće, a uvek su bile neke nesuglasice između njih i jedan jedno, drugi drugo, pa se onda slože da je to bilo tako. Naravno, razmena mišljenja uvek. Apsolutno, uvek. Bili su redovni? Da, bili su redovni, bili su redovni na koncertima, bili su redovni u kancelariji društva, bili su deo nas. Eto, ceo ansambl je, ti ljudi koji njih pamte, svi znaju za njih i oni su, eto, na neki način bili deo ansambla, da su čak i putovali s nama na neke turneje, i Beli, i Taća, i mnogi bivši igrači iz tog vremena koji su igrali su, recimo, putovali na neke turneje. Na kraju festival na Lefkasu, kad smo ga već malo prespomenuli, 2012. godine je bio jubilej, 50 godina, i tada je ta generacija koja je prvi put nastupila 62. putovala sa nama na festival folklora na Lefkadi i bili su smešteni sa nama i nisu učestvovali, ali su bili deo nas. Bili su tu sa nama. Jako specifične stvari. To mnogo znači za jedno društvo kad ima generaciju tako dobru i kvalitetnu i negde, kao što i naša tradicija srpska kaže, prenosi se tradicija sa kolena na koleno. Verujem da je i u Špancu tako. Pa jeste, eto, mi poštujemo te starije generacije. Od samih, ima tu još ljudi koji su živi, koji mogu da svedoče tom vremenu i, recimo, redovno dolaze na koncerte, pričaju kako je to nekad bilo i pričaju kako je to u odnosu na nekad danas. A to je totalno drugačije. Jer oni nekad nisu igrali ovaj program koji Španac danas izvodi i koji igra, nego su igrali mnogo, mnogo drugačiji i folklor, i samu igru, a i koreografije. Da, verovatno, tada u to vreme kad su igrali je drugačiji, programska šema bila drugačija. Kakva je saradnja Španca sa ansamblima, recimo, beogradskim? Pa, lepa. Eto, mi uglavnom ono što sarađujemo usko, da kažem, jeste sa Krsmanovićem. Mi smo dva univerzitetska ansambla i prirodno je da mi sarađujemo. Kao dva brata. Jeste, baš tako. Sa Lolom sarađujemo, sa eto Kuturovićem sarađujemo, koji se u poslednje vreme mnogo, mnogo podigao na mnogo, mnogo veći nivo nego, recimo, kad je bio pre 10-15 godina. Sjajni su. Tako da sa beogradskim ansamblima imamo lepu saradnju. Generalno, mnogo je važno da se ti igrači koji se bave
time čime se bave, da međusobno se druže. Nekada u neko ranije vreme je bilo ono kao oni su iz Abraševića, oni su odavde iz Krsmanca i kao nije bilo takvog druženja. Da, izgleda da nije. Sad kad pogledam malo, kad se vratim unazad, uvek je to bilo neko rivalstvo, ko je bolji mi ili oni. Uvek je bilo ko je bolje izveo, jer imamo jako specifičan program i jako sličan program. U detaljima se to razlikuje, to što igramo isto. Ali u principu, bilo je druženja, ali čini mi se da danas ove generacije nemaju taj pristup koji smo mi tad imali. I mislim da su mnogo više povezaniji nego što smo mi tad, recimo, bili, a bili smo povezani. Da, nema barijera više. Da. Nije važno u kom ansamblu igraš. Jeste, nema barijera. Bar mi se čini da nema barijera. Svi se oni druže, svi su oni drugari. Odlično znaju gde je ko šta igra, ko šta voli. I vidim da to, taj princip funkcioniše. Koliko često probe imate, Miloše? Španac, što se tiče prvog ansambla, ima 2 do 3 probe nedeljno. Zavisi od potreba. Ta treća je neka vanredna koju ubacujemo po potrebama. Drugi ansambl funkcioniše isto 2 puta nedeljno. Orkestar isto tako. Tako da, u principu, svaki ansambl ima 2 probe nedeljno koje se posvećuje. Obzirom da su studenti, kako oni uspevaju da usklade svoje obaveze? Da li su redovni? Kakva je struktura? Odakle najviše dolazi igrača, recimo u Španac, igrača iz Srbije? Pa specifična opet situacija, kažem. Španac je društvo univerziteta u Beogradu i tu su kod nas uglavnom studenti, odnosno građani unutrašnjosti. To je uglavnom Sjenica, Nova Varoš, Čačak, Kraljevo, Valjevo, sever Vojvodine, znači svi oni kad dođu u studentski grad. Studentski grad je inače najveće studentsko naselje na Balkanu. Ima 6.000 studenata gde žive i funkcionišu. I jako je specifično da svi oni na neki način dođu kod nas, gde ih mi učimo, oblikujemo igrački, pripremamo da uđu u prvi ansambl, nastupaju, imaju koncerte, ali uglavnom je to, eto da kažem, unutrašnjost. I kad dođu, recimo, praznici, svi odu kući. Tu nema nikog. Dođu vam sa raznih strana, različitog kvaliteta, nivoa znanja folklornog. I koliko je sad potrebno vremena da sve njih onako uštimate, da ih uigrate, da to izgleda tako kako izgleda na sceni kad vidimo Španac? Mnogo truda, mnogo rada, mnogo odricanja, mnogo proba. Jer svi oni nose nešto svoje što su negde naučili. I baš sve to što su tamo naučili kod nas je totalno drugačije. Znači, totalno drugačije. Drugačiji je, sam trokorak je drugačiji. Da krenemo od toga, pa da ne kažem do stila igre. Tako da mi u principu krećemo, kad oni dođu kod nas, mi krećemo od nule kao da nikad oni nisu igrali. Ali moram da kažem da ima, recimo, članova koji su došli i koji su bili spremni da uđu u prvi ansambl iz tog nekog društva, iz unutrašnjosti gde su ranije igrali. I to su bili stvarno vrhunski igrači. Tako da nije sve, moramo iz početka. Imamo i to, a imamo gde dođu ljudi spremni, nauče još par koreografija koje nismo i koje ne znaju i igraju program. Dok studiraju, igrači igraju. I šta? Završe studije i vraćaju se u mesta odakle su došli. Da li ne, ostaju? Danas je totalno drugačije. Danas je on dođe, studira, igra, završi fakultet u roku. Svi danas završavaju u roku. Retko ko je studirao kao mi što smo tu studirali po 6, 7, 8 godina. Bave se ovim. Bolonja je učinila svoje da moraju da budu na fakultetima, jer taj bolonjski sistem je malo poremetio, što mi, recimo, nismo imali. I završi fakultet, počinje da radi, ali je i dalje tu, jer je u Beogradu. Iz Beograda niko neće. Upravo sam to htela te pitam. Da li je velika promena? Da li dosta generacija prolazi kroz Španac? Pa prolazi. Recimo, igrački vek jednog igrača je 3 do 4 godine. I mi stalno moramo da se bavimo igračima i da stalno
ih učimo i stalno nekako krećemo iz početka, i kad kažem iz početka, da pripremamo nove generacije koje će da ulaze u prvi ansambl da bi društvo funkcionisalo. Problemi smene generacije uvek, su nam poznati. Mi uvek imamo smene generacije jer je to nekako nama postalo normalno da neko ko dođe, bit će tu, mi znamo, 3-4 godine i za to vreme mi opet moramo da stvorimo novog. Jer on, recimo, igrač kad počne da radi, muzičar, pevač, bilo ko, već nema toliko vremena da dva put nedeljno posećuje prob i već tu kreću problemi. Već tu kreće da ne stiže na probu, ali ima izuzetaka koji se trude i koji su posvetili sebe tome. Nisi nam rekao koliko članova ima u Špancu? Nije to ko pre što je bilo. Pre se to vrtelo negde oko 300 do 400 članova. Sada je to negde 120-150 članova u svim sekcijama. Malo se vreme promenilo, čak ni to interesovanje za taj folklor koji je u celom tom, od svih tih sekcija najatraktivniji, nije ni uopšte generalno u Srbiji na tom nekom nivou da ima neka zainteresovanost velika, ali u principu mi se borimo sa tim i opstajemo. Mislim, opstajemo, radimo sa njima, trudimo se da Španac izgleda onako kako treba da izgleda, može to i bolje, naravno. Jako specifičan program, jako zahtevan program. Mislim da Brankov program ne mogu da igraju deca, to stojim iza toga. Znači, to moraju da budu zreli momci, zrele devojke, a to su upravo studenti i već. To su, recimo, momci i devojke između 18. do 35. godine. Koji mogu da iznesu taj program. Kad vi pogledate, recimo, Crnički Oro iz opere Šćepan Mali, to ne može da igra dete, ne može da igra srednjoškolac. To mora da bude zrela, formirana ličnost, bar fizički. A to igrački ćemo ga mi napraviti i namestiti da bude onako kako treba. Da li Španac, pošto je akademsko, kulturno i umetničko društvo, ima prednosti zato što je akademsko u odnosu na, recimo, kulturno-umetnička društva koja nisu pod okriljem institucije? Pa eto sad da vam kažem, ne znam. Da li ima prednosti? Verovatno da da. Ipak mi imamo iznad sebe ime univerziteta u Beogradu, što nema svako, čime se mi ponosimo i to nas nekako izdvaja i mi to konstantno, stalno ističemo da smo mi univerziteta u Beogradu. Imamo, kažem, jedan jako specifičan program koji je totalno drugačiji, recimo, od društava koji izvode ono što, čime se oni bave. I taj, recimo, univerzitet je nama jedna dobra zaleđina da nas malo, možda verovatno, ističe i da budemo drugačiji od ostalih. Iza nas stoji Ministarstvo prosvete, koji nas nekim delom i finansira. I u principu, ministarstvo, univerzitet, studentski grad, studentski centar, Španac. Kao prvi čovek društva, kako se boriš sa svim onim izazovima koji stoje vezano za jedno društvo? Pa teško. Došlo je takvo vreme da je teško boriti se, ali nekako ja, kažem, volim svoj posao, volim to čime se bavim i posvećen sam tome, bar se trudim da budem. I teško je sve to opstati i uraditi sve što zamisliš, ali je isto tako teško funkcionisati kao profesionalac u amaterizmu. E, to je teško. Biti profesionalna osoba koji se bavi time... Profesionalni pristup, jeste, da. Jeste, koji se bavi amaterima, gde niko nije od igrača, pevača, muzičara plaćen da tu se bavi time. Znači, to je isključivo njihova želja, volja, oni to vole. Ali je teško opstati kao profesionalac gde ti od toga živiš. Nažalost je tako. Kako puniš baterije? Pa, ansambl mi napune. Volim to. I onda ansambl narodnih igara, kad uđem u tu salu, oni mene, koliko me iscrpe, toliko me donekle i napune. Tako da, funkcionišem ja tu. Da, kad završiš probu, bude ono kao, joj, isceđen sam kod limun. Ne, tako dođem na probu. Aha. Šalim se. Da, nekad, znaš i sama, nekad sa probe izađeš zadovoljan, izađeš ispunjen,
a nekad izađeš totalno prazan jer nisi uspeo da uradiš ono što si zamislio, ono što si želeo, ono što si želeo da postigneš i postaviš za tih 2 sata što si bio sa njima. I to je negde nešto, neki poraz koji te sačeka, ali te čeka sledeća proba pa ćeš to malo drugačije prepraviti, dopuniti, uraditi drugačije. Ako ti neko fali na probi, sledeću probu će doći. Tako da u principu funkcioniše. Dobro, ti plivaš u tim vodama. Pa trudim se. Trudim se da, da to izgleda kako treba. Dobro, malo smo ovako prečešljali neke situacije u Špancu, vezano za tvoj život, vezano za život Španca. Evo za kraj ovog razgovora, da nam kažeš poruku tvoju mladim ljudima koji možda treba da dođu u Španac ili mladim ljudima koji se bave igrom. Jeste, Španac ima specifičan program, bavi se umetničkom igrom, bavi se specifičnim koreografijama maestra Branka Markovića. Ima tu još drugih nekih stvari koje mi izvodimo i radimo. Ali u principu apelovao bih na ljude iz unutrašnjosti koji rade sa ansamblima da malo se možda pristup ka tom samom radu promene. Možda treba i neka edukacija, ali to je već malo za neke više institucije, da vidimo kako to da se malo bave sa tim ljudima koji rade i koji edukuju te buduće igrače Španca i velikih ansambala Beograda. Ništa, hvala vama u svakom slučaju na pozivu, eto, da malo i približimo i ovu drugu stranu kako je to u Špancu, kako je to raditi u jednom amaterskom ansamblu sa profesionalnim pristupom. Dragi moji, lep dan vam želim, svako dobro i radost u životu. Prijatno, doviđenja.